Nastavak emisije posvetit ćemo našim najmlađim sugrađanima. Predstavit ćemo vam program Brain-o-Brain koji omogućava pravilan razvoj mozga, intelektualnih sposobnosti i životnih veština. Sa mnom je učitelj, odnosno učiteljica Brain-o-Brain, Milica Stanković. Dobar dan i dobrodošli u Beri dan. Dobar dan, bolje vas našla. Kako je uopšte potekla sama ideja za program Brain-o-Brain? Sam program je nastao 2003. godine u Indiji i danas funkcioniše u preko 30 zemalja u čitavom svetu. Mi smo program koji je namenjen intelektualnom razvoju i psihološkom razvoju dece. Kada kažemo da radimo na intelektualnom razvoju sa decom, mislimo na matematiku, odnosno matematičke operacije koje radimo na abakusu. Evo, vi ste danas doneli abakus, da pokažemo. Ovo je abakus, to je naša računaljka, naše sredstvo za rad, gde naši polaznici rade matematičke operacije upravo na njemu. I sad se mnogi pitaju zašto baš abakus? Zato što je abakus računaljka koja pomaže našoj koncentraciji i fokusu, odnosno jača koncentraciju, fokus, memoriju. Zato što mi kad računamo i radimo matematiku, mi to radimo na malo drugačiji način. Koristimo jednu metodologiju, VAK metodologiju, koja podrazumeva da dete kada računa na abakusu, uključuje vid, sluh i dodir. Dete vidi zadatak, vidi kuglice, pomera kuglice, prstićima dodiruje. I imamo jedne magične reči, mi ih tako zovemo, to su u stvari uputstva koja deca govore da bi aktivirali čulo sluha. Ono što je bitno i što je cilj te VAK metodologije jeste da dete nauči da prima informaciju uključujući tri segmenta, odnosno tri čula u rad. Naučna istraživanja su pokazala da je informacija najsnažnija onda kada je primamo putem više čula, a kada primamo putem tri čula, onda je trajna i funkcionalno primenljiva. Ono što je problem kod današnje dece, današnjih đaka, jeste učenje gradiva na pamet, što ima ovako trajne posledice, a to je da je sve to što je na pamet naučeno neprimenljivo, funkcionalno neprimenljivo, jako kratko traje u mozgu, brzo ispari. Znamo, da kažemo, definiciju na času, posle kad izađemo iz učionice, više se toga i ne sećamo. To je upravo zbog toga što deca ne uče punim potencijalom, već primenjuju samo taj jedan segment, ili vizuelni, ili auditivni, ili kinestetički, i ta informacija ne može biti trajna. Kod nas u školi deca uče da uključuju tri segmenta, tri čula u rad, ne samo na brain-o-brain časovima, nego uopšte u školi. To je u stvari način koji mogu da kasnije... Način kako će da uče, da nauče, kako će da uče i da to što nauče bude trajno. Trajna informacija koja je onda funkcionalno primenljiva, da kad izađu iz brain-o-brain učionice, znaju kako će to da primene. Jednim delom mi to radimo preko mentalne aritmetike, a onda nastavljamo preko multitaskinga. Multitasking predstavlja dve ili više visokointelektualne radnje paralelno i mi mentalnom aritmetikom pripremamo naš mozak da on može da obavlja multitasking. A kad deca mogu da rade multitasking, znači da naš mozak radi onako kako treba i da je sve u redu, da rade punim potencijalom. Kom uzrastu je namenjen Brain-o-Brain? Uzrastu 4 do 14 godina, tako da su grupe formirane na osnovu uzrasta, mada ne mora da znači, to je individualni pristup svakom detetu, tako da imamo recimo u grupi 4, 5, 6 ili 7, 8, 9 ili samo 7. Deca dolaze na testiranje i onda naši edukatori procene kako se formiraju te grupe. To je što se tiče jednog dela programa. Mi radimo i NLP sa decom. Kako to izgleda? NLP je neurolingvističko programiranje, nauka o procesu razmišljanja koja je danas jako popularna u svetu i sve popularnija kod nas u Srbiji. Onaj NLP koji mi radimo jeste prilagođen deci, odnosno, kažem, dečijim potrebama. Cilj koji mi imamo da preko NLP-a pre svega probudimo motivaciju kod dece, jačamo samopouzdanje, javni nastup, komunikacijske veštine. To je sve ono sa čime današnja deca, današnje generacije imaju problema. Ono što bih htela da kažem da kada radimo NLP i uopšte naši časovi se ne sastoje u tome da ja kao predavač
predajem teoriju, pa onda deca uče neke definicije koje tako govore, a da pritom ne znaju ni šta znače, već konkretne aktivnosti i vežbe. Kada radimo NLP, mi imamo neku vežbu ili aktivnost, vrlo često se dešava da dete, recimo, stavimo u konkretnu situaciju, da kažemo, ajde, u školi sa drugarima imaš neki problem, primeni sve to što smo mi učili, pa sledeći čas nam kaži kakvi su rezultati i rezultati su uglavnom sjajni. A koliko sami programi traju? Ovako, ceo program traje 10 nivoa ukupno, svaki nivo 3 do 4 meseca. Na kraju svakog meseca dete polaže test, prelazi u naredni nivo. Časovi se organizuju jednom nedeljno u trajanju od 2 sata, ali uvek su tu i dodatni časovi vežbanja ako je potrebno, a uvek je potrebno vežbanja. I kao što ste rekli, pretpostavljam domaći zadaci koje ne dobijaju. Domaći zadaci, da, koje su vežbanja kod kuće, koje deca ovako rado prihvataju jer zaista vole brain-o-brain časove. Jer ono što razlikuje brain-o-brain časove od ostalih časova jeste da nije suvoparno gde predavač predaje, a deca, znate, vrlo odsutna su, gledaju kroz prozor u tablu. Držim pažnju, dinamični. Da, već konkretne aktivnosti, jer samo na taj način se informacija zadržava i deca usvajaju znanja. Evo vi kao učitelj, pošto radite sa decom direktno, šta bi još izdvojili? Dakle, držim pažnju i koncentraciju, učestvuju u tome? Pa ja bih izdvojila, što se tiče našeg programa, zaista je ovako edukacija u širokom jednom spektru. Mi, pored svega ovoga, imamo kampanju za zdrav život. Naš svaki mesec je tematski mesec. Tako da smo pričali i o životnoj sredini, i o zdravoj ishrani, i o ljudskom telu. Tako da mi na času imamo i neke male radionice gde deca i prave nešto, imamo i taj kreativni deo i kroz aktivnost nešto nauče. Tako da njima nije dosadno. Današnja deca su uglavnom žale da im je dosadno u školi. A na časovima brain-o-braina zaista je ovako zabavno jer se mi trudimo da na jedan zabavan i kreativan način deca stiču znanja. I evo, čula sam sada pre početka emisije, radite i uprkos tome što je letnji raspust u tome. Da, mi, naši đaci su neumorni, oni obožavaju brain-o-brain časove, evo i sada imamo grupe. Tako da njima to nije problem, dolaze, vežbaju, sjajni su, moram da ih pohvalim, super su. Divno. Hvala vam puno što ste bili danas sa mnom. Hvala vama. I što ste izvojili vreme. Htela bih samo da kažem da mi organizujemo demo časove koji su besplatni. Svi roditelji sa decom koji žele da dođu, da vide šta je to brain-o-brain, mogu da dođu. Mi imamo centre širom Beograda i širom Srbije. Dočekaće ih naši edukatori koji će detaljno predstaviti program i gde će deca moći da vide šta se to radi i kako se radi u brain-o-brainu. I samo još da kažem, mi imamo radionice u Beogradu, petkom i subotom, to je park Banovo brdo, Bele vode, Sava promenada. U toku avgusta nedeljom smo na Topčiderskom parku od 17 do 20 časova i da najavim naš brain-o-brain festival koji će biti 2 dana, 8. i 9. septembra. 8. septembar Topčiderski park, 9. Sava promenada. Ulaz je besplatan, aktivnosti su sve besplatne, bit će predstave, bit će zabave, animacija raznoraznih, svi su dobrodošli, dođite da se družimo. Sjajno, hvala, eto, korisno je znati i kad mogu da dođu i da se upute, a naravno i 8. i 9. septembra doživim na festivalu. Hvala vam puno. Hvala još jedno što ste izdvojili vreme.